724 ljudi ukupno će dobiti novi dom danas i to je velika stvar za te ljude. Drago mi je što smo bar nešto mogli svi zajedno da uradimo za sve te ljude i za svakoga od vas. I svi oni koji su poreklom zapadno od Drine i Dunava znaju koliko im Srbija znači. Čak i kad se Srbija nije uvek, a nije se uvek ponašala potpuno fair prema svom narodu i kada nije uvek ispunjavala sva očekivanja naših ljudi zapadno od Drine i Dunava, uvek je bila jedino mesto i jedina ljubav našem narodu zapadno od Drine i Dunava. A ja sam hteo da vam kažem da i ovo malo danas što smo mi, pre svega uz podršku naših evropskih prijatelja, mogli da učinimo pokazatelj koliko volimo mi vas i da vas nikada nećemo zaboraviti i da ćemo uvek biti u svoj narod, ma gde da živi. Mi u Srbiji imamo još 8.860 izbjegličkih porodica bez krova nad glavom. Ali da mogu da žive normalno i da mogu da se posvete budućnosti, mi ćemo ovo da rešimo. I do kraja 2028. tražimo od vas, iz vlade Srbije i iz komesarijata, za to je potrebno uložiti oko, naravno i od vas iz grada Beograda, ukupno oko 200 miliona evra, da svi ti ljudi dobiju konačno krov nad glavom i da mogu da imaju sigurnu i srećnu budućnost ovde u svojoj Srbiji koju vole više od svega.